Dalje, dragi gledalci, pratite Novo jutro. Ja znam da je u ovom trenutku Gornji Milanovac na nogama. Sve su oči uprte u našu Miss Srbije Andrijanu Savić, koja je petak puta u Puerto Rico, gde će biti na 70. jubilarnom izboru za Miss Sveta. Dobro jutro i dobrodošla. Andrijana, inače iz Gornjeg Milanovca, znam da baka i deka su najverniji gledalci. Yes, tako? Da. I deka iz Beograda. Dobro jutro svima, svim gledalcima i vama u studiju. Evo, mi smo imali priliku da se ovako ispričamo i ja mogu da kažem, pored toga što si lepa, što si vrlo draga, vrlo si obrazovana, toliko toga smo podelile za ovih sat vremena, pa bih volila da podeliš i sa našim gledalcima. Pretpostavljam da je uzbuđenje na nivou pred Puerto Rico. Svakako da jeste i hvala vam na pozivu. Baš mi je drago što sa vama delim svoje iskustvo koje sam imala toku priprema. Neće ti biti lako, veliki izazovi su pred tobom. Sigurna sam. Znam da imaš nekoliko zadataka u nekih pet disciplina, tako da kažem, pa hajde podeli i sa našim gledalcima o čemu se radi. Jeste. Evo, najbitnije i meni najdraže stvarno takmičenje je Beauty with Purpose, odnosno lepota sa smislom, gde ću ja predstaviti svoj projekat koji sam radila u toku svog mandata, ali vučem korene odatle. Porodica je tamo živela i u Kosovo. Potpuno je neočekivano da si ušla u čitavu priču pre dve godine i eto, dobro se nosiš sa time, vidim i da uživaš u svojoj ulozi. Da. Uživam, ali moram da priznam da zahvaljujući njima sam dostigla ovaj nivo. Zahvaljujući naravno porodici, prijateljima i kompaniji. Stvarno su svi uz mene bili sve ovo vreme. Podržali me naravno u ovom periodu pogotovo. Pripreme su stvarno uzbudljive, ali i naporne. Da nije njih, pitanje je da li bi bilo mene sada ovde. Ja smeš da jedeš ovih dana? Smem, a da iskreno od uzbuđenja uopšte nemam apetit. Verujem ti. Mnogo ti hvala što si bila gošća Novog jutra. Mi ti želimo zaista svu sreću. Petak putuješ za Puerto Rico, 70. jubilarni izbor za Miss Sveta. Videla si šta su radili naši fudbaleri. Oni su verovali u sebi, iako mnogi drugi možda i nisu. Evo, čestitam im ovom prilikom. Ti da nastaviš tim tempom, ili može? Može, potrudit ću se. Kao neko ko ima samopouzdanje, ko veruje u sebe. I svakako smo već ponosni, ali bi bilo lepo i da nas predstaviš na najbolji mogući način. A onda se vidimo ponovo u Novom jutru. Vidimo se. Hvala puno na pozivu. Hvala Andrijana. Ovo je bila Andrijana Savić, Miss Srbije, rođena u Gornjem Milanovcu. U petak putuje u Puerto Rico, gde će nas predstaviti na izboru za Miss Sveta. Hvala vama, dragi gledalci, koji ste bili od 5:45 sa nama. Vidimo se ujutru. Žika i ja vas čekamo. Uživajte u danu i prijatno. Hvala čitavoj ekipi, vrednoj.